Može samo milicin krevet i onaj u rehab. 100% sam sigurna, ne može. Evo ti. Evo ti bre, uzi sebi pači. Evo ti, tebi ostavljam hleb. Ovako se grebe, a ima sad 10.000, už tek sve po 200 dinara uzima. Pa dobro je ovo. Još sam čokolada ne strava. Baš je dobro. Na matoru niste tako dobro, kao bok isteka tim pakuljicama, ih pojeb bez mlijeka da liče. Pa nešto teško da njima može da bude žitarica kada ih ne roke. Malarina. Da ja napustim ovo, da vas ostavim ovde. No. Usmrdili smo se od cigara. Njemu uvek lepo miriši, jel da? Ono i puši oni. Ono je meni. Da. Ono je meni miriši da uvijek. Molim neko, šta nije jasno? Ne sviđa da me pozivaju kao što sam pedanterija teško. Sad čekamo. Ja stvarno mirisam. Čekamo Sauera da izleti. I da ti uletiš. To je jasno, ne moraš ni da kažeš. Da. On mi govori, idi pređi gore, pređi gore, pređi gore. Ja sve trpim ovde, kukavac. Mučiš se. Kukavac da. Crni. Dobro, doći, tvojih 5 minuta trajeće. Kukavac crni. Plavi. Ovi gledalci, ako ište vide, treba da izbace gospodina. Samo da se ne posuđamo. Mi navijemo za rodnje. Mi navijemo za rodnje. Ne možemo da ga gledamo više. Nema. Žaturača. Lapača. Onda ništa nisam uradio. Pa ne, ali... Ajde, Sauer, neka zbog tebe, pa nećemo raditi. Hoćete nešto slatko? Pa imamo Sofiju. Kao med. zašto se nasmijao tako? Zato što... Je to bilo cinično zato ili... Zato što sam jedva čekao da te vidim. Bože, meni ne je prijetno, ja ću da izađe. Nema, ovo šta ti je, brate, šta je vidiš? I što kao da ugrožavam intimu i ušto me sramota, pa kako ću obizmu uvijek? E, to, to. Ja sam stripizeta Violeta. Ništa, svaki dan. Da bude komšija prvi i peda ćemo mu komšija. Ako ti, ako ti Janjuš uleti u krevet, napravili smo cirkus. Dok je žena u bašti, ti se pusti moje bašti. Ne, on mi više kao neki, moja. Kako se to zove, bre, čekaj, kako se zove? Hausmeister. Svaki dan sam mislio, ili doktor kad god Mariša. Pogledam zadrugu, gledam gdje je Sofija, gdje je Sofija. I. Kako je slatko reči, već. A inače sam ja, znaš kao ovi da. Glavni ovaj akteri, mislim 24 sata. Da, jeste, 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 tako, da, da, da. Znam, ja ti verujem, ja navijem za tebe. Janjuše, Janjuše. Znaš koliko sam... Ne, ona mi je rekla da samo tebe čekala, verujem. Vidio sam. Pa ti znaš sve, pratio si. Gledao si sve vide. Joj, koliko ti je drago. A stvarno sam se nasmijala, kad je bilo ono za Janjuša, ja, a stvarno mi u namoru... Ali ljuta sam na tebe, nisi podelila čokoladu sa mnom. I ona gleda i kaže, a gunem ti se, luda Juri Dala Wi-Fi. Dala je Sauer u čokoladu. E, a ludača Juri Wi-Fi kaže, ovaj, ja kažem, kada ćeš ti normalno došli su žene, mora pustiti me, batali me zadruge, jebala te zadruga, znam. Da. A ona, pusti, Janjuš, a on je tad piču ispravio to doba s malom i ono. Kad nije pravio piču ispravio? Čekaj, Janjuša. Ja, a moja kaća, moja kuma venčana, ja umirem. I onda tek meni iz dupeta u glavu, znaš kad je bila naša šer, su mi pitali za Janjuša pre neki dan. I, ove, i meni klikne, rekao, zamisli ti sad Kaću koja gleda ona i kaže, evo, zamisli da Janjuš dođe na tebi. Zamisli, majka me pozdravila njena, a ej. Jeste. Alo. Jeste. Zamisli, šta je to? Nije pozdravila maturu, majka. Alo, pa to nije za jebancija. Da, da, pogotovo, znaš kako mi je mama? Ja bih na tvoj mjestu. Znaš kako mi je mama? Znači, samo Sofija. Opasnica. I to je to, ne bih se ja zezala po kući sa... Opasnica. Jao, tašta moja dobra. Devojkama. Znaš, mislim da se je? Ti naživeo, sad je vreme o, za moj sop. Pa i ona, boga mi. Mislim da ste se tu našli. Jasno, ne. Oba iskusni. Bogu mi bit će tu svašta. Svašta. Neka najava. Ja ću da budem radio, ovaj, pošto prozivaju za emisiju. Da, pošto je prozivaju za emisiju. Aj, pitala sam već za tebe nju, samo da znaš. I? Pa neću ti reći sad. I. Hoće on odmah informacije, pa nije. Mala je tajna velikih majstara. Imaš nešto belo na trepavici desnoj. Sperma. Jo, boli me. Šta ti boli se? Lakat. Šta ti boli jebote? Šta ti je? A ne, ovo stijeli se. Šta ti je? Nemoj. Je to zadnja? Zadnja loža. A Jerko, zadnja noga? Puškica moja. Prednja vuča. I ja, i tako ti ja kažem. I ja. Lako je vama da se vi zezate. Da. Da, moj.
nokte tvoj. Dobre. Ljubi batak. Ljubi batak. Kako je ona to, moja kosica, moja kosica, moja kosica, moja kosica. Eto, ti si šal. Ti si stvarno šal. Mislim da ćemo mi piče da zapravimo napad. Znači kad izađemo, da smo mi u polu normalni. Pa da kažem da smo normalne. Idem samo da... Normalna bila mi. Sam dužno, zaboravio sam uzmem na kapilu. Kako ti brigaš šta ćeš da ideš uzmem, šta ide reci? Nemoj da budite se očekavati. Hranu, nožda si mi sjebo krevet. Hranu nasušnu. Gurni, malo, molim te. Kako si ti budala? Da ti zdravu pamet soli. Moja sokica najbolja. I potopim tvoje lađe. Kad ti noćas. Ovo bunje moje. Ne od... A ja zeznam Kenića s tim džogerom kad ti ne od... Ali uvek žem. Moraš džumi. Šta da ti kaže? Da baš Kenić moramo da ne odoliš. A? A? Šta si sad odvalila? Šta si? Kad sam jedin ako njemu ne odoliš. To sigurno. To sigurno.